Čekam, ja čekam isto da kockam. Pa samo je... Žutak, pa što se tu pokakir? Daj vam. Miki bre. Da li tvrdo? Pa ne znam, Miljana, ja čekam isto da kockam. Pa samo je... Ne! Napolje teraj macu, odma! Odma je teraj napolje! Svuda su čovjek. Spišaj se tamo u rehabilitaciju, dođi da spišaš. Dođi, žuta. Tamo se spišaj, kod gazde. Ne znam što ste pustili unutra. Ajde, dođi, žuta. Ajde. Ne pusti ću. Ajmo mi u rehabilitaciju, žuta. Nije ovo za nas ovdje.